Da, da, 9. april, srećan, Darko, srećan. Blokirani smo, pa ni ne vidim kada. Pokidaj sutra sa tortom. Kiše. Pokidaj sa tortom. Srećan rođendan, Darko. Da vidimo ko ima više love. Pa na, zna se ko ima najviše pare. Pa, izvoli. Znaš šta, ja nekako moram da potvrdim ono što ja uvek pričam i ako ljudi prate, verujem da prate, nikako se moji stavovi i mišljenja od početka ove sezone, od kada sam ušao, ni za koga definitivno nisu promenili. I sada da ne kažem da je sve došlo na onu rečenicu koju stalno ponavljam, a to je ono što sam čuo kod Miće u pubu i sa kojem se apsolutno slažem, ovo dvoje ljudi odraslih, zrelih, su odavno ovo sve negde mogli da naslute. Ovo je sada jedan klasičan početak kraja koji će verovatno da traje, kao što će da traje još neke veze ovde. Ovo je sve moglo da se nasluti. Mnogo je teško da se suoče sa svojom prošlošću i jedan i drugi. I ovo je sada kako se bliži kraj. Kako se bliži kraj, sve će ovo da bude, sve će ovo da bude još teže, oni će se verovatno miriti, ali to sad nije ni važno da li će da se mire i nije ni važno da ja sad treba kažem da posle ovih reči, da, što kaže Mića, nema posle ljutnje. Nema posle ljutnje kad ih napadneš za nešto što su jedno drugome sami rekli. Kada budemo i mi to uradili, imate apsolutno prava sve da kažete. Ja ću samo kratko, neću ja tu da davim puno, stojim iza onih svojih reči koje sam rekao i mišljenja, da je Aneli, a setite se, neka se seti neko kada je, tek kada je Janjuš ispao, to jest kada je otišao, dok nije bio tu, ja sam rekao ono što i sada mislim. Glupo je reći u ovim trenucima ko koga ovde voli 3 meseca, 4 meseca veze. Znači, možemo samo da razmišljamo. Ne mogu ja da uđem ni u glavu od Nenada Aleksića, ne mogu da uđem i u Janjuša. Valjda oni znaju ko koga ovde voli. Ali taj prostor zatvoreni čini čuda da stalno tražimo tu potvrdu ljubavi. Moje mišljenje i iz svega ovoga zaključujem da je ono što sam rekao, zato i ponavljam ovo, da je Aneli žena koja i dalje nije raščistila svoje odnose. Evo sad baš pričam sa Jelenom, ta priča o tom nekom, čak sam i ja zaboravio, o Alenu se potpuno iščezla ta priča. I o Alibabi isto, evo već mesec i po dana, ništa se tu ne dešava. Kako se bliži kraj, ta misao da ona ide u taj spoljni svet, da ne kažem da će da bude i sa jednim i sa drugim, ta pomisao da ona ide tamo, da treba da se suoči sa svojim problemima i da se suoči sa ljudima sa kojim su je spajali ovde, sa kojima se ona spojila već napolju, sa kojima nije raščistila, utiče direktno na ovaj odnos. I evo reći ću, ja ću da kažem, da ja baš sam teo da pitam Maju, ali neću sad tu da mešam, kako to ja Njanjuša u životu nisam video u vezi, gledao sam ono jedino što se sećam, kada je ušao ovde u 5. sezoni, to sam od kuće gledao na ovoj garnituri kada je ušao i plakao za Majom. To je jedino što sam ja od Janjuša vidio kakav je on u vezi, tako da ga ja sada prvi put vidim, ali po onome što ja vidim, on meni deluje kao tinejdžer koji je zaljubljen i ono tinejdžerske... U mene nikad nije plakao, da. Jedno kad je dao plakao koji je odzeo. Aneli uopšte ne vidim, Aneli je, to su žene, već sam pričao, to su žene koje, da se ne uvrediš, ti ne umeš da voliš. Ti po meni ne umeš da voliš. Vama su neke druge stvari. Ti, Lakiću, ćuti, molim te, blamej da te pogledam više. Do pre 15 dana ste se ljudi ovde pljuvali. Ja se slažem da ne umeš, iskreno. Pljuvao je Janeli, danas se liže. Šlihta se Janjušu, jer mu sve što mu kaže, kaže mu, stari pa nemoj. Imajte mu, nemoj samo da vičeš, molim te, samo ja da završim. Čuli smo tvoje, moja idealna trajala 5 godina i ova mi trenutno traje 6. Kad vi dosegnete tih 5 godina, javite mi se, vi ovde ne možete 3 meseca da spojite jedni i drugi. Hvala Bože. Aneli ne ume da voli, to svaki čovjek u sebi ima, svi znamo da volimo. Ali vaši postupci, vaše veze, vi Aneli pravite onako kako vama odgovara. Vaš izbor partnera i onoga kako ćete da živite napolju, a to su sve vaši, sve smo to ovde čuli, to vas udaljava od one prave emocije koje još niste osjećali. Nije ovo ništa, ovo iskreno... Aneli ne voli i Aneli će sad ću onako baš konkretno realiti, jer to gledalci vole da čuju. Aneli će sada, jer on sada u ovoj situaciji prvo sebi šteti, sad će narod da ga uslovno rečeno osudi
jer je izvređio, molim Žanu zapisničarku da zapiše da je Janjuš uvredio više puta večeras, da ne bi posle pričala kako samo dvojica ovde vređaju žene. Ja večeras nijednom nisam uvredio. Dobro, danas u toku dana jesi, nema veze. Samo zapisničar to da stavi. Janjuš sada sebi šteti. Sebi šteti, sad će narod da kaže, vidio. Ali Aneli to vešto koristi, pogotovo večeras. U ovoj situaciji, ja sam takvih žena video u realitiju, da ne kažem u životu. Malo pre kaže, a Mića sad, dobro, Mića malo to prebacuje, sad malo da ispegla celu situaciju, ima pravo. Ali ja njega volim! U stvari će Aneli iz svega ovoga da se izvuče na kraju. Šta će ona da radi napolju, to ćemo da saznamo u Narod pita, ali će iz ove situacije, a on to svesno dozvoljava, znači Janjuš ne igra igru, ispašće ozbiljna žrtva. A ta ozbiljna žrtva, da ispravim... To govori ovom čovjeku, u stvari, kakav je on. Da ispravim samo Darka Tanasijevića, kom je večeras, to je danas rođendan. Ja, kad Darko je shvatio, pa je jednom trutku pitao Janjuša na pitanjima novinara, samo je bila gungula, pa je Darko rekao, prekidam ovo. Očigledno, Darko nije shvatio ono što sam ja pričao, a vezano je bilo za Stanislav Vavrinka, za njegov mantil, ili kako oni kažu, već ne znam. Kada sam, i to sam Aneli rekao, kada sam je branio zato što sam čuo kako je, šta je radila. Sada, možda shvatam, i evo, ako i to vidi Janjuš, što ne bih video i ja, što ne bi ja video, i po ovome danas što smo gledali, što Janjuš nije video, ja sam siguran da se Aneli Stanislav sviđa. I da je čak i ono tamo u garderoberu, da, zapamtite šta kažem, to je... To je tip muškarca, Aneli, nije Janjuš, nije Janjuš, ne kažem da u nekom trenutku vidi, evo ja uvek to kažem, i ja sam nikakav, možda nija nikakav prilika, nisam i nisam, i svi kažu vidi ova Jelena zaljubila u njega, svako od nas ostaje emociju prema nekom ko nam nije tip, ali ovo je tip muškarca, Marinkoviću, Aneli, i danas Janjuš nije slušao sve što je govorila. Milane, evo, mene je blam da ovo komentarišem. Ne, nije tebe blam. Mene je tebe blam. Meni je ovo najveći blam. Da se meni stane. A i svađu je blam. I to bi ja znam kako ona mišljenja imao o... Ej, da ima veze. Sve se ja slažem, nema veze što on mene vređu. Kakve veze to ima? I znam kako mišljenja ona imao o Stanislavu. Milane, mogu li da se doveže na ovo? Ovo blamantno. Milane, mogu li da se doveže na ovo? Za da završim. Ej, vi imate Aneli, izvolite, sa Aneli se družite, pičite. Ej, pičite, vi znate najbolje, samo se neću složiti sa Ivanom da ću ja ispast nešto i da ispadnem, znaš koliko me zanima. Ja znam da li sam ja u pravu ili ja nisam u pravu. Njemu je samo to. Ej, meni je bitno da li sam ja čist, što se ovoga tiče. Meni je to bitno. Ja znam da jesam. Ja znam zašto sam se ja naljutio 100 puta, znam zašto... reagujem kako reagujem, sve mi je jasno. Ne može meni niko ovdje, pa nisam glup. Nebitno ova situacija ovo za Stanislav. Od mene više neće niko dobiti ono što želi. Od tebe ono dobijamo što ti želiš da dobijemo od tebe, kao što kad si ustala malo... Pa daj čoveče, koga zanima tvoje raspoloženje? Nisam nikada bio u nju siguran. Nikada. Evo iskreno da ti kažem. Nikad. Branio sam i kad nisam trebao da je branim. Govorio sam i kad ne treba da govorim nešto što sam mislio da je drugačije, pa sam posle rekao da nije to baš tako. To je istina. Nisam bio nikad siguran. Pa zato što sam ti sad objasnio, sada sam ti objasnio ovde ponašanje njeno da ona nije u glavi sa mnom. To je jako bitno. Evo sada ti pokušavam objasniti. Ne, ona nije u glavi sa mnom. Ona veze nema da je uopšte... Svesna da je ona sa mnom, odmah ću ti to reći. Ona je bez nikakvog osjećaja. Ona nema osjećaja nikada. Mogu li da završim? Ona nema osjećaja nikakav koji mene jako nervira, što mene jako nervira, što ja ne mogu to da... Ja sebe više kidati neću, Milane. Da završim. Što ne mogu ja to sebi da prihvatim. Ona nema nikakvog osjećaja. Da ja kažem jednu stvar. To zapamti što ti ja kažem. To je ono što mene jeste. Me ubija psihički čovjek. Ubija me psihički. Ništa ne radi. Hoće da dođem do ludila. Svati, Milane, da on hoće i dava ovim ljudima za polaz da me gase. Čuti sad. Ovo je gasi, druži. Gledaj ovo ponašanje. Ivana sada šta Ivan priča. Ovo ponašanje. Ubija psihički ceo dan se svađaš ljudima po kući.
Da, ne ubija je to. Raskinu lako bi leći. Ja branim Ivana Marinkovića. Ja samo kažem da je i nešto pogodio što je rekao. Jel ima pravo ja da kažem da je pogodio nešto? A što mora da ja njega ne volim da nije možda u pravu što ja mislim? Dupačo jedna. Ja sada plaćaš, ne znam ni zašto plaćaš. Evo, ne vidim. Ne vidim razlog zašto plaćaš. Da li si ti bila srećna sa mnom? Nisi. Ja nisam, evo u tebe i završi. Ponosna buduća. Normalno da plaćam. Daj, Lakiću, ti stvarno taj naš neki... A šta je čovek rekao da bi on nešto... Rekao je za nju. Rekao je za nju. Boli me kurac. Ja kada sam govorio neke stvari, nije mi verovala. Ma nije mi verovala, trebala je da ćuti. Neće da ćuti, hoće haos. Izvoli, druže, ja ti... Izvoli, evo ti ga. Evo ti ga sad, nisi sa mnom, pa radi ti šta god hoćeš. Ništa me nije slušala. Ništa me nije slušala. Ama ništa me slušala nije. Čuješ šta ti ja pričam? Sve što sam rekao nije me slušala. Da, da, Anđelo. Ima pravo neko da iskomentariše, dali smo za pravo da komentarišemo. Ja ću se složiti da ona ne zna da voli. Je li to sada problem nekih što sam ja isto tako mislim? Ha? Je li problem što je čovjek rekao da... To nije problem ako to misliš stvarno. Znači, pa ako ja to stvarno... Pa ja stvarno što mišljam, bi ja nešto rekao da ne mislim. Pa do juče se nisi slagao... Pa kakve veze ima slaganje, može nekad reći nešto što mislim. Nema veze što je on sutra nisam se ja slagao. Da ga voli. I ona kaže za neke koji se nisi slagao, pa kaže, ja tako mislim. Ne zna da voli, evo ja ti kažem. Tiše! Ne zna da voli. Ne zna da voli. Ne zna da bude, ne zna da prepozna koje ko je zapravo, kako bi ti objasnio, ko je voli, ne zna da prepozna. Sačekajte. Ona ne zna uopšte odnos kakav treba da bude. Milane, on se definitivno igrao sa mnom. Po svemu ovo što slušam, zna koliko ga volim, zna koliko sam mu posvetila ljubavi. Ne možeš ti mene toliko da voliš, ako ja tebi sto puta kažem, ponašaj se normalno. Sve znam, a kako to veze ima voljenje sa ponašanjem? Ima također. Zamisli ti da tebi neko kaže koga tu smatraš da voliš, da budeš ti kao u dobrim odnosima. Ja sam to Milane rekla, njemu on mene izbacio, ja govorim, ajde da budemo u dobrim odnosima, da se ne svađamo ovdje pred ljudima. Svataš, Milane. Ma ne, nego na šta, da budem prijateljica sa njim, ono da pijemo kafu, naravno da bi se pomirila sa njim. I onda evo kaže što je nazivan folirant. On se igra, on se takmiči sa mnom sada. Pogde ovo kao on, jebote život, Milane čovjeka volim, ne znam šta da napravim. Ja se neću ovdje dokazivati koga volim, koga ne volim. Treba da se kidam ovdje, da ja njemu sto puta govorim, neka misli da te, evo ne volim te. Ja ti lakše gledao si, ja ne volim Janiša, nikad ga nisam volila. Gotova priča, nikad više nećemo biti zajedno. I gotovo. Evo, gotovo, ne volim te. Pa dobro, ne volim te, iskreno ti sad kažem, ne volim te. Ali znam to. Eto, budi miran. Čoveče, znam to, to mi je jasno, ne moraš mi se derati. Evo, jasno ti je, ne volim te, ni ti me zanimaš. Pa i ne treba da te više zanimam. Tako da, uopšte se neću više obazirati na ovo njeno dranje, na ove laži njenje. Ja znam što je istina i kraj. Nismo zajedno, nećemo biti zajedno. Djede, čaj tebe da čujemo. To je to. Ona drugu priču priča tebi o Stanislavu, koliko sam ja čuo na stepeništu ovde. Ma da. Takav Stanislav, ljudi, nije Stanislav problem.